Još pre nove ere Aristotel je postavio aksiom. Sudbina svakog carstva i naroda zavisi samo od obrazovanja mladih. Nauka je dokazala da proces učenja direktno utiče na razvoj mozga, sve do završetka perioda adolescencije. Da li je lako učiti i napredovati u luji promjena u telu srednjoškolca? Do juče dete postaje čovek. Adolescencija je period ubrzanog i suštinskog razvoja. Fizički se menjaju, prepoznaju nove emocije, bajke gube boje. I u celoj ovoj priči, dok sazreva mozak, hormoni vladaju, a dileme se množe, jedno pitanje se nameće. Šta je najvažnije u periodu adolescencije? Adolescencija sa sobom nosi određena pitanja, to jest pet velikih tema se razmatra u tom periodu, pet velikih zadataka na koje adolescencija mora da da odgovor. To su formiranje identiteta, separacija od roditelja, izbor zanimanja, razvoj zrele moralnosti i početak seksualnog života. Na sva ova pitanja, sve ovih pet velikih tema nosi sa sobom gomilu pitanja, gomilu dilema koje, da kažem, za sobom vuku i neka anksioznosti sa kojima se adolescent bori i suočava. Moj cilj posle ove srednje škole jeste da upišem pravni fakultet i da budem uspešan krivični pravnik. Po budućnosti bih voleo da se bavim ovim poslom, da radim na CNC mašinama i da, pored toga, da treniram fudbal. Treniram rukomet već duže vreme i uživam u tome i jako mi se sviđa to što radim. Voleo bih da se bavim programiranjem, bilo kakvim, jer stvarno uživam u tome. Žela bih da studiram na Biznis akademiji u Londonu i posle da se zaposlim kao poslovni administrator u nekoj od kompanija. Pa ja sebe vidim kao nekog menadžera u budućnosti, kao čovjeka koji će da vodi posao, koji će da upravlja ljudima. Tragam za istinom i za pravdom kod drugih ljudi, da pravda bude zadovoljena, da prosto budemo mirni, da živimo u lepom svetu. Formiranje identiteta je jedan od možda najznačajnijih pitanja s kojima se oni suočavaju, adolescenti suočavaju. To su ona pitanja ko sam ja, šta ja želim da budem, kako želim da me vidi okolina i kako ja sebe vidim. U tim pitanjima adolescent dosta luta, vrlo često luta, u potrebi za tim odgovorima. Zbog toga mu je potrebna neka podrška između ostalog i grupe i roditelja. Tako da imamo neki vrlo čest slučaj da adolescent u 15. i 16. godini sluša jednu vrstu muzike, u 19. drugu, u 25. potpuno treću. Da mu je, na primjer, u prvom razredu gimnazije najbolji drug jedna osoba, u 25. sve jedva i da seća kom je bio najbolji drug i s kim je bio nerazdvojen u tom prvom razredu srednje škole. To sve pokazuje koliko je taj razvoj u tih 10 godina buran, brz i intenzivan. Pa adolescencija jeste jedan period nesklada između onog što oni hoće i onog što oni mogu. Pritom su uvek vrlo zbunjeni zašto se nešto ne može ili neko može, neko ne može. Ali što se škole tiče, mislim da mi se mnogo više bavimo vaspitanjem nego što se to ranije radilo. Mi se sad bavimo nekim stvarima koje je trebalo davno odraditi. Nažalost, osnovno onaj deo smo izgubili u porodicama, tu komunikaciju, veštinu komunikacije, a da nije na telefonu, mailu, nešto, nego prosto nekim običnim jezikom, običnim nekim stvarima se sve manje priča i nešto se sve kao podrazumeva, a ništa se više ne zna i ne prepoznaje. Tako da ta empatija koju su deca, nažalost, izgubila i toliko malo imaju razumevanja za svoje roditelje, a opet s druge strane roditelji koji se trude, onda se možda previše trude, pa guše decu, tako da negde ta neka stvar mora akutno brzo da se rešava, da ne bi problemi postali još veći nego što jesu. Roditelji često smatraju da je od tog burnog perioda odrastanja njihovog deteta mnogo teže biti roditelj adolescenta. Možda ne bi trebalo tražiti krivce, već rešenje. Što se tiče separacije od roditelja, to je jedan, da kažem, zadatak adolescencije koji možda sa sobom vuče najviše ambivalencija. Negde adolescent ima potrebu za samostalnošću, ima potrebu za odvojenošću od roditelja, ima potrebu da se osjeća odrasli. I ta potreba se jako rano javlja, već od 15. godine. S druge strane, adolescent identifikuje i prepoznaje svoju možda i nedovoljnu spremnost da se suoči sa izazovima svakodnevnog života
i vrlo često dolazi i do osjećanja ljutnje, besa, bespomoćnosti, koji se reflektuju i u odnosu sa roditeljima i u odnosu sa okolinom. Bunt je vrlo prisutan u tom periodu kao način komunikacije, a sve to ide iz te potrebe da se odvojimo od roditelja, da idemo dalje. Sve te neke krize koje oni iz kuće donesu u školu i tu negde pokušavaju sami da se snađu sa tim problemima, shodno s njihovim godinama oni to nešto umeju, nešto ne umeju i mi se jako trudimo da tu im olakšamo. Večita dilema roditelja je kako decu naučiti da imaju odgovornost, samopoštovanje, da probleme ne treba množiti, već rešavati i izboriti se za život kakav žele. Često se borbe mladih ljudi vodi iznutra, dok je spolja teško primetiti promenu. Zato je bitno pronaći model kako dopreti do njih i u slučaju problema zajednički pronaći rješenje. Roditelji su aktivni učesnici u svim ovim pitanjima koje smo malo pre pomenuli. Neizostavni činioci svake ove dileme. Ako govorimo o roditeljstvu i nekom ko tu treba bude podrška adolescentu dok prolazi kroz ovaj period, možda dolazi na test i kreativnost roditeljstva. Kako prići to tom adolescentu koji je nekako ambivalentan prema roditeljima? Kako zaobići tu fazu neprijateljstva? Prići mu, pružiti mu podršku, pokušati da razumemo to. Vrlo često samo razmišljanje o problemu koji roditelj detektuje je mlekovito za adolescenta, jer on time dobija poruku da nije sam, da se ne bori sam, da ne ide sam kroz tu adolescenciju, da ima još neko tu ko brine u njemu i ko je njegova podrška, koga ne osuđuje i prihvata kakav god daje. Te tri stvari su mnogo bitne za adolescenta. Ako mu to roditelj pruži, da kažem, olakšuje dosta adolescentu. Ne možemo nikad pričati apsolutistički, to je rešenje, ali to bi bio možda neki mogući način kako pristupiti adolescentu. S druge strane, imamo i taj moment grupe koji može i pozitivno i negativno da utiče na adolescenta. Roditelj je tu observer svih onih faza i on negde, svaki roditelj može da prepozna u kojoj fazi je njegovo dete u odrastanju, da negde poveže sa svojim iskustvom i da ukaže koji su to, da prepozna neke probleme, da ih negde detektuje, da zajedno u komunikaciji razmotre sve te prepoznate probleme u toku tog odrastanja, u toku te adolescencije. Kod pitanja seksualnosti, adolescenti prolaze kroz neka preispitivanja, šta želim, šta hoću, šta je ono što mene ispunjava, i tu su uvek fluktuacije od homoseksualnog do heteroseksualnog, negde biseksualno je, da kažem, vrlo prisutno u tom periodu, tako da tu negde je možda najznačajnije prići adolescentu i pružiti mu neke odgovore koje njega zanimaju. Ili pre svega možda razumeti ga. U ovako komplikovanom periodu odrastanja život i adolescenata i roditelja komplikuje odluka o upisu srednje škole. Deca često slušaju mišljenja drugih, što može biti pogrešno. A motiv, kao što je prestiž buduće profesije, je vrlo relativan pojam. Kako onda u već turbulentnom dobu adolescencije odabrati profesiju? Što se tiče izbora zanimanja, nekako sistem nas vuče i gura u to da već u 15. 14. 15. godini odlučimo šta ćemo raditi ceo život. To je pretežak zadatak za jednog adolescenta od 15 godina. Pitanje je da li on može da sagleda, pitanje je da li može da sagleda šta želi i kako vidi svoje kapacitete i da li vidi šta on može u životu da radi. Negde prelazno rješenje je ta gimnazija. Negde jeste spremni adolescent u 19. i 20. godini da odluči šta će raditi u svom životu, ali vrlo često u praksi se dešava da ljudi koji završe jednu vrstu škole rade potpuno nešto drugo u svom životu. A zašto se to dešava? Zato što vrlo često u kasnijim godinama adolescencije čovjek zapravo i dobije informaciju šta on zapravo želi i čime zapravo on hoće da se bavi i šta on može da radi u životu. Oni planiraju uglavnom da studiraju, ali s obzirom da imaju tu mogućnost da se zaposle
odmah posle srednje škole, vrlo su pažljivi i interesuju ih sve i mi činimo sve što možemo da nekako tu nastavu osavremenimo, da kažem, da bi njima bilo što lakše da se što pre nekako sretnu sa pravim izazovima koji ih čekaju kasnije. Naša škola, pravno-poslovna, je po tome i jedinstvena škola u Beogradu, jer imamo tri smera koja obuhvataju sve tri oblasti. I ekonomiju, i pravo, i administraciju. Pravno-poslovni tehničar, službenik u bankarstvu i osiguranju, i poslovni administrator. Imamo bankarski kabinet gde postoje obuke kao u birou. Imamo kabinete za poslovne administratore, odnosno decu koja će učiti administraciju i koja će raditi u institucijama. Pretvorili smo jednu učionicu u medijateku gde će učenici da se pripremaju kroz simulaciju sudskog procesa, da osete šta to znači biti advokat, tužilac, branilac, okrivljeni i pripremamo i na taj način decu za dalje i školovanje, ali i za rad. Opredelila sam se za smer pravno-poslovni tehničar jer me zanimaju građanska prava i smatram da će mi dosta dati prednost i neko predznanje za dalje školovanje. Voljela bih da upišem posle ovoga pravni fakultet. Nadam se da ću u tome biti uspešna zato što bih voljela u budućnosti da budem advokat. Htela bih da budem advokat jer me privlače prava i želela bih da radim u sudu. Ja sam se opredelila za smer poslovni administrator zato što sam se nekako pri završetku osnovne škole videla nekako u tim vodama administracije. To je nešto mene privlači i što mi se dopada. Ja sam se opredelila za smer poslovni administrator. Za taj smer sam se opredelila zato što mi pruža veliki spektar obrazovanja. Posle škole mogu odmah naći posao u struci, ali mogu upisati bilo koji fakultet društvenog smera. Socijalne razlike i društvene prilike su posebna priča. Kako im objasniti da je znanje jedino bogatstvo koje se ne može izgubiti i obrazovanje jedini ispravan put? Obrazovanje je najefikasniji način za rešavanje mnogobrojnih društvenih problema, ali ono mora biti u skladu sa vremenom u kome živimo. Obrazovanje sada uključuje bavljenje detetom, bavljenje njegovim vaspitnim problemima, porodičnim problemima, socijalnim problemima. Deca imaju jako puno problema, nažalost čak i zdravstvenih. Mi se trudimo da to nekako uskladimo, da škola nekad sačeka dok se dete recimo ne sredi, dok ne stabilizuje se, ne prihvati neke stvari, ne ojača da se nosi sa nekim stvarima, sad naravno zavisi koja je problematika u pitanju. Naša škola je karakteristična po tome što se bavi decom koja su upisala školu. Obraćamo pažnju kako na njihove privatne probleme kroz individualne razgovore, tako i kroz probleme koji se pojavljuju tokom nastave. Analizira se svaki od učenika i pristupa mu se na poseban način. Većini učenika je pažnja u odnosu na nas starije, da kažemo, ugrožena. Oni nemaju dovoljno pažnje I treba ih motivisati da se skoncentrišu na određenu stvar. Učenici se najviše obraćaju usled porodičnih problema i negde problema sa vršnjacima. Kako da se postave, kako da pristupe pojedinim situacijama. Negde te nedoumice njihove su najučestalije. Najviše savjetovanjem pomažemo učenicima jer njima najpotrebnije ovim trenucima da ih neko čuje. Pa možda čak i neće biti razrešen problem u potpunosti, ali samo saznanje da imaju kome da se obrate i da je neko tu za njih je već dovoljno. Obraćam se profesorima upravo zato što su oni pristupačni. Takođe, obraćam se i stručnoj službi škole. Profesori su tu za nas uvek. Oni imaju razumevanja i žele na neki lep način da nam objasne neke stvari koje nas muče i da mi zapravo situaciju sagledamo objektivno i da nekako se gradimo kao ličnost i sazrevamo. Imamo mi neke naše međuljudske probleme koje pokušavamo da rešavamo među nama, u odeljenju sa drugarima. Ponekad su tu i vršnjačka nasilja, ali trudimo se da ih izbegavamo, da budemo
pravedni prema onima koji imaju probleme i da im pomognemo, da ne budu zapostavljeni u društvu i slično. U školi imamo sekcije koje pomažu protiv vršnjačkog nasilja. Možemo da se obratimo svim službama, takođe i pedagogu u našoj školi. U ovom periodu javlja se jedan specifičan faktor, faktor grupa. Negde taj afilijativni, gregarni nagon je i ranije prisutan. On je sekundarni, socijalni nagon. U ovom adolescentnom periodu dobija status gotovo vitalnog nagona. Grupa je jako bitna za adolescenta. Osjećaj pripadnosti grupi je jako bitan za adolescenta. Grupa može da ponudi odgovore neke s kojima se suočava adolescent. Može da pruži utočište od nekih anksioznosti. I u pozitivnom i u negativnom smislu grupa utiče na adolescenta. Kako dok se jednim klikom uključuju u svet tuđih ulepšenih slika, objasniti im da jedino zahvaljujući znanju i obrazovanju pojedinac može aktivno da se uključi u društvo, preuzme različite društvene uloge i orijentiše se u njemu. Naše istraživanje pokazuju da mladi neretko nepromišljeno dele lične podatke sa nepoznatim osobama u digitalnom okruženju, da šalju svoje lične podatke drugima, da se neretko susreću uživo sa osobama koje su upoznali u digitalnom okruženju, zatim da su skloni različitim oblicima verbalnog, neprimerenog verbalnog ponašanja, odnosno različitim oblicima digitalnog nasilja. Zapravo, digitalno nasilje se možda i ubraja u jedan od najčešćih oblika rizičnih ponašanja mladih. Pitanje šta je to moralno, šta nije, šta je ispravno, šta nije u korelaciji sa onim buntom. Vrlo često rade i neke nedozvoljene stvari, zabranjene stvari, ispitivajući tu moralnost, ispitivajući granice dokle oni na jednom kraju spektra i na drugom kraju spektra mogu da dosegnu. Roditelji i te kako imaju važnu ulogu i neophodno je da budu, kako mi to kažemo, medijatori, da posreduju u korišćenju digitalne tehnologije od strane njihove dece, jer jako možda deca znaju više o digitalnoj tehnologiji i internetu, roditelji imaju više životnog iskustva i te kako je značajno njihovo učešće i prisutnost u digitalnom životu današnje dece. No, od ključne važnosti jeste prevencija digitalnog nasilja. Ukoliko se nasilje već desi, onda je važno da postoji jedna široka mreža podrške. Važno je reagovati na svim nivoima. Dakle, roditelji najpre treba da razgovaraju sa svojom decom, ne treba da minimizuju značaj problema, makoliko se njima činilo da je taj problem banalan. Znači, treba da budu upućeni, treba da kontaktiraju vaspitno-obrazovnu ustanovu, odnosno školu. Ukoliko je reč o nekim ozbiljnijim oblicima digitalnog nasilja, svakako ga treba prijaviti. Mi imamo kontakt centar koji omogućava takvu vrstu prijave. Zatim imamo odeljenje za borbu protiv visokotehnološkog kriminala, ako je reč o ozbiljnijim oblicima digitalnog nasilja. Ono što je najvažnije, ne treba sedeti skrštenih ruku, treba reagovati bez obzira da li je dete žrtva, odnosno da li trpi digitalno nasilje ili je u ulozi svedoka digitalnog nasilja ili onoga ko vrši digitalno nasilje. Pandemija koronavirusa je uticala na ceo svet i vreme smo počeli da delimo pre i posle korone. Kako je korona uticala na obrazovanje adolescenata? Možda najveći udar na adolescenta korona je izvršila u tom izolacijom. Udar je upravo na taj gregarni afilijativni nagon, da on nije mogao da se udružuje. Da je negde ta samoća i izolovanost postala prihvatljiva, u nekim slučajima jedino moguća. Negde ovaj virtuelni svet, povezivanje u virtualnom svetu je ipak pomoglo da ti adolescenti uspeju neka komunikacija i neka cirkulacija emocija ipak bude u tom nekom virtualnom, do duše, ali grupnom miljeu i da sva ta pitanja s kojima se oni suočavaju ipak prođu kroz neku grupu i daju se neki odgovor. Eto, to bi možda moglo biti nešto što je pozitivno, da nam je negde korona donela to da i virtuelni svet postavlja postepeno, da kažem, ravnopravan sa ovim realnim objektivnim svetom.
tokom korone i sama odluka o prelasku škole na online nastavu i tako dalje izazvala je dodatni strah, prvenstveno sama pandemija, onda i nervozu kod kolega kako ćemo uspjeti u tom što kraćem vremenskom periodu da se organizujemo, da dogovorimo određene digitalne platforme preko kojih ćemo realizovati online nastavu. I zaista moram da kažem da su kolege vrlo odgovorno, profesionalno radile na tom pitanju, da smo vrlo brzo uspjeli da dogovorimo i Google učionice i da napravimo društvene grupe preko određenih platformi i sa roditeljima i sa učenicima kako bi blagovremeno dobijali određene informacije koje su im bile potrebne tokom pandemije i realizacije online nastave. U vreme pandemije i onom u prvom naletu kada smo praktično obustavili nasilno nastavu i kada je to prekinuto, mi smo se trudili svim mehanizmima koji su nam bili u tom trenutku raspoloživi, koji su svima već sad poznate, te čuvene Viber grupe, mailovi, telefonima, usijani su nam bili telefoni. Tako da smo putem telefonskih razgovora, pa čak i u nekim momentima poruka ili mailova komunicirali sa decom i njihovim roditeljima kako bismo održali kontinuitet neki u radu. Nastavnici su koristili internet platforme i digitalne alate za formativno ocjenjivanje učenika, postavljali video materijale, demonstrirali rad, tražili od učenika povratnu informaciju, odnosno da postavljaju zadatke izvršene na određene platforme, dok kod kombinovanog modela akcenat je bio u stvari na povećanje procenta praktične nastave u školskim kabinetima. Nastava je tekla, deca su ocenjena, sad možemo da kažemo da to teče vrlo dobro, da se svi snalaze i evo, još od drugog polugodišta prošle godine mi smo redovno u nastavi sve vreme. Tokom korone mi se mnogo dopalo to online predavanje, em smo mi bili bezbedni, em smo uštedili puno vremena, mnogo efikasniji, zato što nismo morali da putujemo sat vremena do škole, neke čak i više, nego smo mogli jednostavno da ustanemo iz kreveta, upalimo kompjuter i već smo bili na času. Nakon korone povratak u klupe mi je značio dosta, zato što sam ja osoba koja generalno više prati na času nego što je pratila online, iako mi je jako odgovaralo da ne moram da dolazim svaki dan u školu. Nije bilo toliko zanimljivo, nisam videla svoje drugare, a i pa, u suštini ne znam. Jednostavno, više mi se sviđa način da mi idemo fizički u školu nego da je pratimo preko kompjutera. Je neko lepše u školi, uz društvo, neko kad vidite profesora i to kad slušate, nekako se lakše zapamti. Mnogo je lakši odnos između profesora i učenika u klupama nego online. Te online učionice i dalje postoje, dosta su nam skratile vreme za predaju, razmenu materijala, to se recimo sad obavi pre nastave ili posle nastave, a deca, to je za njih prirodno okruženje. Mislim, oni online komuniciraju veći deo svoje komunikacije. Nastava je bila jedino što se do sad nije uklapalo u taj sistem. Ali eto, sad je nastava. I pre pandemije određene kolege i ja smo imali, koristili platformu koja služi za učenje na daljinu. Pojavom pandemije ona je nadograđivana, pa je sada učenicima bukvalno dostupan sam materijal online, kako video, tako tekstualni, i sami učenici, ukoliko su propustili određeni deo predavanja, imaju mogućnost da odgledaju ponovo video lekciju koja je snimljena i ono što je njima karakteristično, da premotavaju, pauziraju ili na neki drugi način nadoknađuju upravo ono što su propustili. Mi i dalje koristimo sve te savremene tehnologije. Međutim, mi smo stanovišta i moje kolege i ja da živa reč apsolutno nema zamenu. Ono što deca dobijaju ovde kroz razgovor, a mi ih i učimo, pošto su takvi smerovi gde će moći da, odnosno morati da govore mnogo, da mi negujemo lepotu govora. Vera, nije isto to kada oni izlaze, kada se oni druže van škole, kada su u nekom tom slobodnom i ovaj sam kontakt u učionici sa nama, oni međusobno na odmorima s drugarima s kojima nisu u odelenju, to je nekako baš ima značaja. Sekcije su ponovo zaživele i vrlo to vole i vrlo to neguju. To je ta čuvena naša Lego robotika po kojoj smo i poznati ovako malo šire, tako da to negujemo i nadam se da će uspeti da se vrati na neke stare vode i da ponovo škola bude škola. Obično ta deca koja možda
nisu spretna sa rukama ili nemaju kreativnost da osmisle nešto što je funkcionalno i ne mogu da programiraju, oni su obično odlični istraživači za projekte. Ono što se radi generalno na sekciji jeste programiranje i konstruisanje Lego robota, ali i rad na raznoraznim projektima koji uključuju rad sa motorima, senzorima i tako dalje. A prvo je bilo interesantno što je ovdje imao kontekst sa robotima, što ovako mislim ne bi imao do 4. godine. Lego robotika me privukla jer sam od malena voleo robote i sve što je robotizovano. Vidao sam da postoji škola sa robotiku i upis. U Lego robotici me najviše privuklo to što ja nešto što isprogramiram, ja to mogu da vidim da to u stvari radi, odnosno praktično nešto mogu da vidim. Modeliraju i sami osmišljavaju i štampaju neke alate i delove robota, pa je u tom nekom stručnom smislu se usavršavaju, rade na timskom radu, rade na komunikaciji međusobnoj. Ja kažem da predajem na najboljem smeru koji imaju prilike da učenici da upišu u ovoj školi, a glavna prednost ovog smera je u tome što mogu da se usavršavaju i uče čitavog života, što i sam primenjuje. Predložili sam i ovu školu jer jednostavno ima sjajnu budućnost i mnogo je zanimljivo sve što radimo na CNC mašinama. Samo pisanje programa i onda rad na mašinama, sve mi to deluje jako, jako zanimljivo zapravo. Zanimljivo mi je ovo što radimo na kompjuterima, na programima i kad naučimo na kompjuterima da radimo, radit ćemo i na mašini. Svaki adolescent je priča za sebe, koji ima svoju dinamiku rasta i razvoja, ali opšte smernice mogu pomoći u pripremi i razumevanju izazova kroz koje je potrebno proći u razvojnim fazama tokom adolescencije. Može da bude jedan jako dobar način podrške adolescencije psihoterapijska grupa, jer tu opet upravo taj gregarni motiv, da kažem, mobilišemo u cilju njegovog odrastanja i što bezbolnijeg prolaska kroz adolescenciju, gdje će grupno miljeu u bezbednim okolnostima, bez osude, sa apsolutnim prihvatanjem, da iznose sve svoje dileme, sve svoje i agresivne i druge pulzije koje imaju i da se to analizira i pokuša se nađe neki odgovor. Otprilike, to je i zadatak roditeljstva koja, to, da kažem, ovako kad se kaže, mnogo je lakše reći nego izvesti, ali opet s druge strane, kad se nađe roditelj u toj situaciji i kad mobiliše svoje kognitivne kapacitete, vrlo često roditelji nađu dobar način da priđu i pomognu adolescentu. Pokazalo se da su roditelji zapravo u mnogo većem problemu i da mnogo se teže snalaze i adaptiraju i da nekako oni posustaju da prate decu. Negde smo procenili da je njima zapravo potrebna mnogo više pomoć, a da će se deca adaptirati i uključiti onda kada roditelji počnu drugačije da reaguju na situacije. Period adolescencije je istovremeno najproblematičniji i najzdraviji period života. Sve što je činilo odrastanje, detinjstvo, pubertet, sklapa se tokom adolescencije u jednu ličnost koja će više manje ostati nepromenljiva tokom odraslog doba. Zato ovaj period zahteva opreznost i pažnju odraslih, jer je veoma delikatan i rizičan za nastanak raznih problema sa kojima se i adolescenti i roditelji podjednako suočavaju.